Rio tamo gde najviše boli. U toku emisije Pretres nedelje, Maja Marinković je komentarisala svoj odnos i sukob sa Ivanom Marinkovićem, ali joj je u izlaganje upao Filip Car, pa je nastala žestoka rasprava bivših ljubavnika. Majo, zašto si rekla da te je Ivan razočarao? Upitala je Ivana. Mislim da me ovdje ljudi gledaju kao konkurenciju. Mene su neke stvari uvrijedile, rekla je Maja. Majo, ti si ta koja vređa ljude, ti si ta koja je malo čas rekla za Anđelu da je Fifi. Aleks si ponižavala, rekao je Car. Nebitan si, dodala je Maja. Majo, ne prestaješ da pričaš kako si sve veze ovdje rastavila. Moju si davno rastavila, dodao je Car. To je bilo pre 2 mjeseca, a ne 2 godine. Boli te Zvezdan. Ne možeš da prežališ to što sam bila sa njim, rekla je Maja. Ja sam tebi jedino rekao da ti je otac rekao da si se svima nama igrala, a igrala si se samo sa polnim igračkama. To je istina. Jesi direktna. Malo časte nisam uvrijedio, istakao je Car. Njega boli što više ne dobacujem i ne provociram njega i njegovu devojku. On se nadovario od dosade, pa ceo dan jede, kuva i spava. Da ti dobiješ kritike kakve ja dobijam, ti bi na plafonu završio, rekla je Maja. Nemoj mene i moju devojku spominjati, tebi je Slavina zavrnuta toliko da ne možeš da gledaš, rekao je Car. Toliko si nebitan da možeš da se pomiriš sa tim da je Darkica prošle godine podigla na pijedestal, a da si ove godine nula. Sve što imaš sa mnom ti je važnije nego ono što imaš sa nekim drugim, nastavila je Maja. Majo, ne želim da pričam o meni. Kada bih mogao, izbrisao bih te iz svoje prošlosti. Samo nemoj da me komentarišeš, ti si ta koja se meni konstantno nameće. Nemoj stalno navoditi Aleksandru i mene tokom emisije, rekao je Car. Ja sam te izdigla, ti si bez mene bio nula. Što si se stalno vraćao kad ti nije bilo toliko dobro? Boli te Zvezdan Slavnić, rekla je Maja. Moj jedini blam si ti, izbegavaju moju devojku i mene, rekao je Car. Ti si taj koji stalno priča da će da izbegne Maju Marinković, a prvi me komentarišeš, rekla je Maja. Deda ti se nije ohladio, a ti pričaš o K. Ponašao se kao da je neko oživeo, a ne umro, dodao je Car. Ološu jedan, ja tebi ne spominjem porodicu, kako te nije sramota, rekla je Maja. Vratila si se sa sahrane i odmah peckala ovdje i pričala o K. Sram te bilo i da te može biti, rekao je Car.